Hej, baterijo, da li imaš tremu? Zašto bi ja ikada imao tremu? Zato što ovo je naša prva eliminacija za naš tim i jedan od nas će napusti igru. Pa, jedino znome ću ja da budem bezbedan. Gledalci vole moju osobinu i pogotovo snagu. Ali malo si ne valja prema svima. Tada! Wow, kako si to uradio? TV? Vreme je da neko iz tima zelena energija bude eliminisan. Smiley face je instant eliminisan. Što? Kako se usuđuješ? Još nismo ni počeli. Smiley face je eliminisan zato što nije bio na ekranu za glasanje. Okej onda. Vidimo se, Smiley face. Gdje je nestao? Na planetu zatvora. Okej, ne treba nam više ovo. Pa, to je bilo brzo. Da, ne mogu da verujem da mi Smiley Face učinio tako nešto. Kako god. Vreme je za treći izazov. Treći izazov je da sagradite most do Kosova. Ko zadnji sagradi most bit će postavljen za eliminaciju. Materijali su vam tamo. 3, 2, 1, krenite! Dobro, tim praznino. Uzmite materijale i gradite. Čekaj, kako ja da gradim? Ti koristi svoju jaku gravitaciju kako bi nam dodao daske. Važi. Tim, moramo da se potrudimo. Ne smemo opet da izgubimo. Izgubili smo samo zato što ti ništa nisi radi. Želiš li sada tebi nešto da uradim? Ne. Ovo traje previše dugo. Brže, skoro smo završili. O ne, To, pobjeda je naša. Tim zelena energija je pobedio. Tako da tim praznina će biti postavljeni za eliminaciju. Ma da, jer me neko zafrkava. Vi gledalci glasajte koga želite da izbacite iz crne galaksije objekata. Glasajte dole u komentarima. Kogod bude imao najviše glasova bit će izbačen iz crne galaksije objekata. Glasanje se završava 16. maja. Vidimo se u CGO 4.